Ovo se više nije za gladanje, kamoli da se igrati. To smo se složili, velikom stream se god game se reći. Pa dobro, šta ti kažem, peri voz dalje ti. Deki, može jedna je petu tikvojte. Ma može, prije sve može. Gde se jedneče, pozdrav, kako si istraviš? Ma platit ću pivo, čak i stane italijanska partija. Dođi mi, majstore! Jel dobro pivo, zemljače? Prvi si treba da mu daš figuricu, već. Pa nisam, ali dobro. Good game, sad daj mi sledeći. Ma daj mi sledeći. Hoćeš igrati malo bullet ili rapid? Rapid neću igrati sigurno. Jedino kad igram za Srbija tim, onda igram rapid, to smo se složili. A bullet možemo ovih dana da igramo, et. Će biti novogodišnji stream, ne znam prijatelj da će biti večeras, a ne za novogodinu, et. Čekaj, stani rolovano, et. Čekaj, stani prijatelju, ovo će da bude lepa, prema civki, dobro, et. Ovo će prijatelj da bude lepa, et. Ovo će prijatelj da bude lepa, et. Čekaj, stani, ovde si možda viđen, et. Tako je, prijatelj, et. Sad ću vam to zapakovati. Čekaj, stani, et. Čuje se, bolet je teško da vodiš stream da igraš. Pa bolet je samo igra, nema kako prijatelju da čitam na minut. Ne mogu i na 3 minuta se mučim, a ne na, kako se zove, čekaj, top F6. Top F6. Čekaj, prijatelju, top F6. Čekaj ovde. Koja je ideja kad se promeni E3, B3, da dupliš pešake, da otvorim linije. Da otvorim prijatelju moje linije. Čekaj, stani ovde. To sam samo neko mora može. Što je bilo sa pozdrav, dugo nisam vidio. Znači, samo kažem, pite čovjek, dobroveče, ma sve su lepe, ma sve su lepe zemlječe, ta si upravo, prijatelj. Viš kako lepo stoji Intermeister, igramo tikvu na tikvu, ne možete primjeti na mom kanalu, to smo se složili. Ponovo, znači, nemojte govoriti o druženju kanalu, jer će joj poleti metlar. Znači, po ko zna koji put ponavljam, ali izgleda ne vredi pričati, brate. Izgleda, prijatelj, ne vredi pričati, brate. Izgleda, prijatelju, ne vredi pričati. Ja pričam. Nemojte reklamirati na mom kanalu da je ne top F7 pojedi preda odmah, brate. Pojedem top F7 i preda odmah. Pojedem top F7 i preda odmah, et. Idi, Dene, nizbrdo, et. Pojedem top F7 i čovjek preda odmah, et. Dene, koji je tvoj rent omiljen za oštre pozicije crnog? Pozdrav! Za oštre pozicije crnog, E5 ili C5. Nema šta drugo, prijatelju. E5 ili C5, dobili smo da rekanal gotivi, et. Ne možete ovo, ne možete ono, tako je gotivi, et. Top F7, top F7, SG6. Baci tu kantu, eti. Ko priča ovde kanalima, eti, stvarno ne znam, eti. Vidiš kako se lepo igra, eti. Na top F7, SG6, predaš odmah, eti. Vidi ovaj šta radi, eti. Vidi ovaj šta radi, sunce ti poljubim. Vidi ovaj šta radi, visiš tu zemljače, ko luster visiš, eti. Kao luster u radnji visiš, sunce ti poljubim, eti. Opa, ima i ovoga, eti. Ima i ovoga, prijatelju. Ima ovoga, ima i onoga, eti. Mat. Mat. Ti svirnem ovde jedan, a? Šak ti zemlječe. Primi jedan zemlječe. Primi jedan zemlječe. Zašto si majstor zemlječe? Ćemo vrlo brzo da saznamo. Zašto si majstor? Sunce ti poljubim! Zašto si majstor? Primi ga zemlječe! Sad ću da ga pitam zašto je majstor. Vrlo brzo ću ga pitam. A, samo da pitam tetko gric gric. Dobro, čekaj da tu udarim tu jednu. Tako, pek, ja si našao ključ, to je moje pitanje. Čekaj, prijatelju, pojede mi ovog, brate. Prijatelju, pojede mi ovog, jet. Dobro, vratim se i sad igraš, jet. Grči se, jet. Kaže, ja sam majstar, jet. Zašto si majstar, zemljače? Sad ćemo da vidimo zašto. Pozdrav, gde si Vojislav, jet? Gde si Vojislave, zemljače, gde si, jet? Gde si, prijatelju, gde si, jet? Čekaj, vidim šta će ti igra, jet. Goti, ne znam čemu pričaš, goti, jet. Šta goti kaže, jet? Opet goti nešto bućka i mućka, jet. Tu i predaš, bojte što, jet. Čukaj, prijatelj, idem vamo, et. Grči se, zemljače, grči se, grčka, et. Evo, prijatelju, pojedem ovde, pretim tu šak da predaš odmah, tako, et. Vidio ovi šta radi, zemljake, et. Šta radiš ti, zemljače? Čime se baviš da mi je znati, vrat? Čime se ti, prijatelju, baviš da mi je znati, et? Ovo ti svirnem jedan, pa se dogovorimo za drugi, vrat. Ajde, prijatelju, da ti svirnem jedan, pa se dogovorimo za drugi. Dobro, pojede mi ovde, šta sad, tu će da pojedeš. Dobro, prijatelju, nisam te video, prosti je. Nisam te video, et. Nisam te video, zemljače. Primi ga, zemljače, primi! Primi još jedan, šta sad je, et. Vidi ovo, koliko dugo je potrebno da dobiješ FOMA titulu, dosta dugo, God Games, et. Ovi se bavi su novim poslovima, vodi Intermajstore na more, et, God Games, et. Viš kako se lepo igra, prijatelju, kad je tikva na tikvu, et. Vidiš, prijatelju, kako se lepo igra kad je tikva na tikvu. Gde si, Ante? Pozdrav, dobroveče. Kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš, katalonska odbrana.
Izašao kroz prozor, zemljače ti. Postoje ti jedno i jedno dobije me. Ovo je baš oči da igraje ti, treba da igraje ti. Popkin, moja mala tikvica je ti. Ovo je nebežuća market. Kaže da je čovek tikvica je ti. Moja mala tikvica. Tako je, prijatelju, za tikvu se uvati. Jedno ja da dobijem za 3 sata s 3 na sunce ti poljubim je ti. Ču ne zanimam, ovo se predavalo jedno 10% zranije. Tikva na tikvu je ti. Gde si zemljače, eti? Tikva na tikvu. Opasne su te tikvice, eti. Tikva na tikvu ili bundeva na bundevu, eti. Kako se to kaže kod vas u kraju? Tikva na tikvu, eti. Čekaj, stani, eti. Ili bundeva na bundevu, eti. Pa dođi mi, majstore! Dođi da ti svirnem jednog svirka, eti. Bundeva, zemljače, bundeva, eti. Moj čovjek voli ovo, možda ono, eti. Gde ode ovo, eti? Dani bundeve prvi deo, et. Dani bundeve prvi deo, et. Pohovane tikvice komada jedan, et. Ovi sa titulom su najbolji, to smo se složili, et. Bundeva, zemljač. Bundeva, et. Tikva na tikvu, prijatelju, pa da igramo. Primeti se, tvoja igra, to se zavisi, tvoja razloženja, odnosno kad se izdarjaš po komentaru, čuje to opet koncentracija, et. Prijatelju, mogu da te zamolim nešto, et. Mogu da te zamolim nešto kao čovjek čovjeka. Pazi da ne, naš ovo, ovaj se ne boji. Šta kaže zemljače, pravimo biznis, prodajemo tikve povoljno, et. Prijatelju, pojedemo ovako, et. Čekaj ovako da pojedem, et. Još igra sunce ti poljubim, ovdje se radi zemljače, ovdje se ne igra, prijatelju. Ovo je posao, prijatelju. Ovdje se radi sunce ti zemaljčko. Pozdrav, opanak! Deki će da prodaje krofte, tako smo se govorili, et. Jesmo, et. Jesmo, Goti? Ja ću da prodajem krofne pre podne, ali tako, Goti, et. Evo sveže krofne, tikva 5 eura, bundeva 10 eura. Jojo, bit će krofne, et. Molim je, gde ćeš ti zemljače s time, et? C5, da ti ovo ono, a prijatelju? Hoćeš da te bučnemo sa C5 ili sa F5, je? Čekaj da ga bučnemo, et. Kako zove prodavač krofni, et? Krofnica, et. Kako se zove prodavač krofni? Pa krofnica, et. Moja malena krofnica, et. Kada će krofnice, et? Čekaj, prijatelju, ovog moram na bučku da ga bučnem nekako. Pusti sad krofne, et. Krofnice ću da prodavam, ću te izdržavam. Dođi ga neki, et. Gde si zemljače? Ajmo, nabravimo šta je ovo ono, et. Krofne zemljače, pojedem ovde, et. Prijatelju, pojedem tu i bučka ovde i... Je li prijatelj, je li C5? Gricko, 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 et. C5 mi se sviđa, et. C5 mi se sviđa. A prodavac patofni? Kaže, deki prodaje jaja, et. Trkni, et. Kaže, deki prodaje jaja, et. Ili patofne, šta sad prodajem, et. Čekajte, ljudi, et. Tinu, ninu, ninu. Kaže, za deki prodaje ovo, ono, et. Ili ima nešto što de... Pa, Dene, uzmi džabe, brate. Ko je turnir sledeći? Pusti turnir. Brate, mili, uzmi džabe, Dene. Uzmi džabe, uzeli te u vojsku, te uzeli 10 dana, et. Hoćiš krofnu, zemljače, et. Jeli, zemljače, hoćiš krofnicu jednu, et. A daj mi dve krofnice, et. Nisam vidio, et. Pozdrav, zemljače, pozdrav, et. Kaže, hoćiš jednu krofnicu, et. E, nećeš, ulazi u vodu, et. Bočni ga, et. Dođi kod nekja, da. Moram da ga bučnemo nekako. Zamisli, neću džabe da uzim na D4, ljudi, ali može neko da baci potezi? Pa, ostareo, propao sam, zemljače. Buć, buć! Hoćeš jednu krofnicu, et? Hoćeš dve krofnice? Iju, vidi ovo, je. Vidi kako ću da bučnem ovog majstora. Čekaj, o majstore, moram da te bučnem nekako ovde, et. Čekaj, stani, prijatelju, kako da ga bučnemo nekako, et? Zamisli, hoćeš krofnu? Nećeš krofnu? Odma bučka, et. Odma, buć, buć! Nema tu oću, neću, et. Odmah ide na bučku, et. E, moj intermajstore, ko ti dade titulu, et? A zašto da mu daju titulu? A nisam znao da se daje titula, et. Čekajte, ljudi, ko to daje titule? Gde se to deli, et? Čekaj, prijatelju, gde se deli ta titula, et? Ko deli te titule, et? Če sam ima na nemoj sličice dobro, da je neki kad je bio već godin rekao, et. Deki ovakav, deki ovakav, et. Hoće tu da mi bučne, et. Hoće tu da bučka, et. Vidi bučkalicu, et. Vidi bučku, hoće da mi... Pada bučku! Čekaj, stani polako, et. Visi ovde, et. Čekaj, prijatelju, visim... Kao luster u radnji! Guraj, Dene! Gurnuli tu u vojsku, ino 10 dana! A, Bruce Lee! Malo je oče Tarzana, et.
Čekaj bre, zvaću Valjarevića! Valjareviću, čekaj se ne plakujem! Čekaj, prijatelju, ja zovem Valjarevića! Op, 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 op! Hoćiš tu, prijatelju, da ti svirnem ovde ili ovde? Šalio sam se, majstore! Primi jedan, prijatelju, dok si u kafani! Šta ti je zemljače, da? Nećeš me? Pala, sve na vreme, protiv... Imam da ga redi za malo nulog doda, rekao je. Pa nemoj da bežiš, majstere. Viš kako se lepo igra sa majstakom? Bilo već ko vola, et. Pa neverovatno, et. I jednom ja imam bolju statistiku. Od ovdje sam tu pa da skrenem pažnju, ko ne zna, ako misli da bi neke stvari mogu da promijem dejanje, apsolutno isti u početki tomu, tako ide kraj priče, et. Šta sam sad uradio, brad? Skidaj kaj, zemljače, et. Kaže, odavno sam tu, pa da skrenem pažnju, ko ne zna, lako, mi, ako mislimo da bi neke stvari mogu da promeni, Dejan je apsolutno isti od početka i to mu tako ide i to je dobro. Može, zemljače, ma sve može, bre, zemljače, sve može. Ne isti, propao je, osedeo je, puca sine ko tikvo je, cepaj košulju, zemljače, bre. Katalonska obrana varijanta DTČS je, to je taj Dejan je, evo ga, zemljače, opet ti, zemljače, eti. Opet ti, sunce ti poljubim, koliko vas ima, sunce ti poljubim, eti. Opet ti, zemljače, nisti rane ostaje priča sa nama posle strima, eti. Ostario sam, zemljače, čekaj, stani, nikad bolje nisam stavio, eti. Čujem sutra pozdrav, zemljače, svako dobro, eti. Svako dobro, zemljače, čuvaj se, eti. Pa top D4, zemljače, pojedi top D4, eti. Pojedi top D4, ali kaže cepe dovolji. Nekad je mogu trići vapa, sad samo 10, neću klipaju kad si zvao, oni mali, eti. Pa dobro, šta da radim. Ostareo sam, prijatelji, propao sam. Sad ide ruki, sad jasno, et. Goti! Čekaj, stani, gruba greška, et. SC2, et, i prebacivki, i baci se, tako da se god je. Daj mi samo da vidim ovu drugu. Daj mi da vidim ovu drugu partiju, et. Neki služuju armiju vremensku kontrolu 10 minuta, et. Ja budem dovatio, pa će ti što sam ja radio, et. Ostario mora na spavanje ranije, et. Ostario sam, den, neče. Ostario sam. I jednom ja da dobijem, rekao ću, ako si dobro sećam, ti neki da se navrćiš na kanali, jer ti. Pa dobro, ne vredi pričati, to uđe, to izađe, ne vredi pričati. Italijanska partija protiv majstora. Dođi mi, tikvice moja malena, pa čovek je sam napisao da se zove tikve. Koliko rekao ću ime imena, sad je znam Stefan Bojan, pa koliko mu je lična karta. Sad znači da to je, pa ne znam, zemljače, šta znači. I Beli mnogo bolji, to smo se složili. Beli mnogo bolji, top F7. Rekao sam top F7 i da preda odmah, sleko izgiva i propadanja. Nemojte da ovdje voli šak i da kanal pivo, eti. Top F7, sa idejom SG6, gotovo. Znači, još kažem top F7, pazi, još kažem top F7. Pazi, još kažem top F7 i top F7. Udarim odmah žvaku jednu. I top F7, pojedem sve. Šah ti je, zemljače, nemoj da predaš. Viš kako se lepo igraju. Otpevaj nešto, eti. Ma boli me.